I ono što je najaktuelnije i što svakako će obeležiti ovaj 15. oktobar, ne samo ove godine, na svake godine, jeste da je danas krenula grejna sezona, pa su krenule od ranih jutarnjih sati da rade i obetoplane u gradu Pančevu. Tim povodom sa mnom u studiju Predrag Živković, direktor javnog komunalnog preduzeća Grejanje. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Lepo su topli radijatori, to je moj utisak od jutros. I krenuli ste pa već u ranim jutarnjim satima, oko 4 sata bih rekla da su krenuli da rade toplana ovoga jutra. Jesmo, 4, pola 4. Obično toplana Kotir startuje nešto ranije, s obzirom da je i dužina toplovoda, da su toplovodi nešto duži nego ovaj deo kojim se snabdeva centar grada i Sodara sa toplane Sodara. Tako da negde oko pola 4 jutro smo krenuli kako bi dakle, i oni koji poslednji dobijaju toplotnu energiju, u slučaju našeg grada to su stanovnici naselja Strelište, već negde između 6 i pola 7 imali tople radijatore. Eto, prethodnih nekoliko dana testirali smo sistem u vidu toplih proba, malo smo i razgrejali ove toplovode, a od jutros evo, radimo u punom kapacitetu i sasvim sigurno s obzirom na spoljne temperature koje nas očekuju kako do kraja oktobra, posebno u prepodnevnim časovima, u novembru sasvim sigurno, ali u toku oktobra, dakle i prepodne, kako prepodne, tako i u nekim večernjim časovima naši korisnici centralnog sistema grejanja mogu očekivati dakle, da im radijatori budu topli. Tople probe su bile tu da se proveri sistem koji ne radi polovinu godine, skoro 6 meseci, i da kažemo ne rade toplane i ne funkcioniše u tom smislu grejanje. Tople probe su tu da proverite kako sistem funkcioniše, ali zapravo sad kada ste pustili tu pravu toplu vodu, zapravo vidite kako sve to funkcioniše. Da li to onda može da znači da ovih prvih dana mogu da se jave eventualno neki nedostaci? Šta u tom slučaju naši sugrađani da urade? Kome da se jave? Pa, naši sugrađani standardno da se obrate dispečerskom centru javnog komunalnog preduzeća Grejanje, dakle ili putem telefona, putem maila, kako god mogu i lično da dođu ako su u blizini. Sasvim sigurno nekoliko procenata, statistika kaže 3 do 4% stanova, posebno oni koji su poslednji spratovi, imaju problema prvih dana s obzirom da je neko nešto radio u toku godine, da se vazduh skupio u cevima. Ovo što smo mi radili u vidu toplih proba, to je da zapravo toplovodi, odnosno sve ono do podstanice što ide, do, dakle, ajde kažemo, podruma zgrada, da dotle dakle, funkcioniše onako kako bi trebalo u toku čitave grejne sezone. A što se tiče unutrašnjih instalacija, dešava se, dakle, opet kažem, najčešće da se vazduh skupio ili da negde imamo curenja te vrste havarije. I naravno to rešavamo evo ovih narednih nekoliko dana, tako da evo ja očekujem da i danas da nam se i telefoni usijaju, da prosto i drugi zaposleni alarmiraju naše službe, jer ajde da kažem mali je dovoljno grad da se svi mi manje više i lično znamo, pa eto i na taj način pokušavamo da rešimo te probleme koji opet kažem neminovni su za početak grejne sezone. Ali svi jako dobro znaju da već tamo negde od 20. od, ajde kažemo, poslednje nedelje oktobra tih problema gotovo da više nemamo. I ono što ste vi nama već i rekli, a to je da ste vi pripremili sistem za novu grejnu sezonu i da spremno dakle, ulazite, da najavljaju hladniju zimu ove godine, da će biti hladnije nego što je bio slučaj prethodnih nekoliko godina. Pa verujem da u tom smislu ste vi potpuno spremni da lepo grejete sve one koji se na ovaj način greju. Ono što je najvažnije za nas, što je bilo do nas, jeste da sistem pripremimo bez obzira na spoljne temperature, kako će biti zima. Mi smo u obavezi da proizvodimo i isporučujemo toplotnu energiju. Dakle, ono kako i gradska odluka nalaže, da u stanovima bude 20 stepeni plus minus 2%, da može da bude odstupanja u svim prostorijama. Setimo se samo eto, prošle godine, i ti se sećaš, radili smo par priloga. Poredio sam prošlu i pretprošlu grejnu sezonu. Isto je bilo najave da će zima biti hladnija. Tačno je da su novembar i decembar bili dosta hladniji, što se i videlo, naravno, po računima koje nam fakturiše Srbija Gas. Ali sa druge strane, imali smo isto tako 2-3 dana prekida, prosto zato što nije bilo potrebe u toku, čini mi se, početka aprila, kraja marta meseca, da bi se onda vratilo hladno vreme, da i pored toga što je završena grejna sezona, dakle, onako kako odluka nalaže kalendarski, 15. aprila, mi smo nastavili da grejemo do 1. maja. Tako da
i sve te prognoze koje su nama dostupne, treba ih onako uzeti sa rezervom. Ja sam našao, dakle, iz više izvora da će ove godine zima biti hladnija, ali ono što je do nas, mi smo se maksimalno potrudili da iskoristimo, dakle, ovih 5 meseci pauze, da saniramo sistem tamo gde je pokazivao neke slabosti. Upravo u tom nekom periodu od 15. aprila do 1. maja imali smo nekoliko havarija. Evo ovde kod vas u blizini na keju Radoja Dakića. Zatim kod kafića Voz na Sodari smo 2 šahte sanirali. Isto tako 2 magistralne šahte kojim se snabdevaju naselja Tesla i Strelište. Tople probe su pokazale da će one funkcionisati onako kako treba. A ovo što se tiče, dakle, unutrašnjih instalacija, imali smo zamena nekoliko vertikala sa nekim problematičnim zgradama. Vidjet ćemo kako će sistem sada se pokaže. Ono što je najvažnije jeste i da su ekipe spremne brzo da reaguju. A što je i najvažnije, dakle, strateški, jeste da su obezbeđene količine, okvirno negde između 15,5 i 16 miliona kubika gasa koliko smo mi poslali ministarstvu. Dobili smo, naravno, garancije da će gasa biti za celu grejnu sezonu. Tako da ne vidim razlog da bez obzira na prosečne spoljne dnevne temperature u toku zime, mi ćemo svakako biti spremni da odgovorimo na sve izazove. Ba da, ja se sećam, bili smo toplana Sodara, pa belele su se zgrade i drveće koliko je bilo zima. E, u tim situacijama grejanje radi 24 sata. Dakle, tu nema isključenja kada je zaista izuzetno hladno i kada je temperatura dugo ispod nule, tada prosto morate. I naravno, kad dolaze svi oni praznici, a dolaze sad vreme praznika, u tom slučaju će grejanje raditi tokom svih 24 sata. Pa upravo tako. I ne samo kada je hladno, kada su konstantni minusi u toku celog dana, da bismo obezbedili, dakle, temperature u stanovima koje sam malo čas pomenuo. Neophodno je da sistem u kontinuitetu, dakle, funkcioniše, da se proizvodi i isporučuje toplotna energija. Tako da, ajde da ostavimo, eto, te neke prognoze za sad po strani. Ono što je najvažnije jeste da i ovih 3-4%, da kažem uslovno rečeno problematičnih, da to rešimo narednih par dana i da u kontinuitetu, dakle, proizvodimo i isporučujemo toplotnu energiju, da svi koji su priključeni na sistem daljinskog grejanja, da svi imaju grejanje. Ono što me zanima, i to ljudi pitaju, recimo danas najavljuju 22 stepena, danas će biti najtopliji dan u ovoj nedelji, posle više neće biti toliko toplo, već za subotu najavljuju temperature tek nešto više od 10 stepeni. Dakle, danas ćete raditi do kada i da li je danas planirano da se i u večernjim satima ponovo uključe toplane? Pa sasvim sigurno ono što mogu da tvrdim do kraja nedelje, pre podne, bit će grejanja. Dakle, tu negde do 10-11 sati, otprilike zašto i postoji realna potreba. Onda nas očekuje malo sunčan dan dok do neka 3-4 sata. Naravno, da bi korisnici centralnog sistema imali grejanje recimo u 4.30-5 na Strelištu, toplana Kotež mora da startuje sa radom negde oko 2 popodne. Ostaje nam da vidimo samo i još jednom samo da ja odradim neke konsultacije u vezi sa proizvodnjom toplotne energije, ali ono što je sigurno očekuje nas malo hladniji vikend sa maksimalnim dnevnim temperaturama oko 16 stepeni, što znači da će predveče, pogotovo toko noći, biti hladnije i tu, dakle, neće biti nikakve dileme da će radijatori biti topli. I da, mogli smo da vidimo u toplani na Kotežu da vi sve vreme pratite i tu vremensku prognozu i da zapravo u svakom momentu znate i kada treba da startuju obe toplane i da se prosto zna da ljudima bude toplo i da u tom smislu ne moraju da brinu. Znači, 315-400, broj dispečarskog centra za sve one koji eventualno imaju problema. I dakle, morali bi da vam budu topli radijatori ovoga jutra. Ako nisu topli, zovite grejanje, doći će ekipe. Je li brzo vaša ekipa izlaze na teren? Pa, ajde, ne mogu sad ništa da obećam i ne znam šta podrazumeva to brzo, ali u toku dana mislim da to su zaista sitni problemi u odnosu na ono kakvi problemi druge prirode postoje kada je u pitanju tehnički sektor, ali uglavnom je ispuštanje dopuna sistema. Prosto, ja se nadam da i naši korisnici imaju razumevanja za broj ekipa kojima mi raspolažemo. Mi trenutno imamo negde oko 350 podstanica, sada sasvim sigurno između 800 i 820 zgrada koje su priključene na naš sistem, oko skoro 14.000 korisnika, imali smo skoro potpisivanje nekih novih ugovora. Tako da, eto, samo molim za malo razumevanja. Ako kojim slučajem, dakle,
možda se tog dana eto, ne reši ta vrsta problema. Ali da znate da kad dođe on izuzetno hladno, eto, lepo ste rekli, bit će svima toplije stanovi. Što znači da krenula je sezona grejanja u narednom periodu do kraja aprila, mi se družimo sa vama. Tu sam naravno, tako da eto, pratit ćemo i kako se kreće grejna sezona i ja naravno tebe očekujem da uradimo opet jedan prilog kao prošle godine, kada malo zahladni. I hvala puno što ste izdvojili vreme, s obzirom da vidim da svi danas prate grejnu sezonu i da je to tema broj jedan. I jeste uvek tako kada dođe 15. oktobar, pa eto da znaju i naši sugrađani što se tiče grada Pančeva, grejanje spremno dočekalo grejnu sezonu. Dobro, hvala na pozivu i eto, vidimo se. Vidimo se uskoro ponovo.